Upoznajmo Srbiju. Gledajte ovde. Vredno, trajno u našoj Srbiji. Obogatite znanje. Naučite novo o kulturnoj baštini, običajima, tradiciji, mestima, ljudima, zanimanjima. Bogata je istorija Srbije, vekovna borba za slobodu. Ne dajte da propadne mogućnost da bez putovanja ovde upoznate Srbiju. Ispod rudnika i oplenačkih visova prema Topoli razvuklo se šumadijsko selo Gornja Trnava. Živi vekovima seoski život između rodnih njiva na pobrđu i deli vremešnu sudbinu sa svojim opštinskim centrom Topola. U poslednje vreme ovde je preko 1300 žitelja opredeljenih da čuvaju tekovine i selo razvijaju. Živi se modernije, a na pobrđu njiše vetar, plodne voćnjake i savremene zasade, vinove loze, koji se stručno odgajaju. Ima u Gornjoj Trnavi sve više mlađih stanovnika i većinom opredeljenih za ono ostajte ovde jer sunce tuđeg neba. U Gornjoj Trnavi na poziv fudbalera, mesne zajednice i lovaca ovaj dan su i kamere televizije Jasenica da pokažu i dokažu da ovde je sve opredeljeno za bolji život sela. Centar lep, uređen, ispunjen automobilima, a u školskom dvorištu narod sa svih strana. Dobar dan, poželjela bih vam dobrodošlicu u ime naših domaćina, organizatora Golašijade, lovačke grupe Vitlina i fudbalskog kluba Vitlina, svim takmičarima. Da najbolji gulaš pobedi i da se lepo zabavimo i družimo i da ova manifestacija postane tradicionalna. A sada nešto malo kroz stihove, koje je napisala Nikolina Marković, naša meštanka. Selo naše, sve živi i duše, selo naše istoriju piše, svi se bore, vredno rade, dobrodošli na otvaranje prve gulašijade. Da zajedno dočekamo mnoga leta i Trnava ostane za nas centar sveta, da govorimo našoj deci, odakle su im koreni i preci. Selo naše uspeh krasi, da se nikad ne ugasi. Za napredak naši meštani se trude, decu vaspitavaju u poštene ljude. Tu su lovci, a i fudbaleri, uvek u slozi, uvek u veruji. Veruju da dobro se dobrim vraća i zato su svi ko braća. Selo naše, voćnjaci livade, svi veseli, puni volje, nade. S godinama uspeh je sve veći, Trnavcima nema kraja sreći. Selo naše, veliko bogato, sve što imamo od Boga nam je dato. Selo naše, gde se mirno spava, dedovina, rodni kraj, naša Trnava. Zadovoljna je opštinska uprava što naselja u ovom kraju prepoznaju bolji život sela, kaže Jasna Vuković, predsjednica opštine Topola. Ja bih prvo da pozdravim goste, gospođu koja nam dolazi iz Ministarstva turizma, našu turističku organizaciju, domaćine, i da prenesem pozdrave iz opštinske uprave, da vam kažem da je zadovoljstvo kada vas vidim u ovolikom broju, sreća je i čast kada vidimo da nam se sela bude. Vi ste nedavno organizovali prve seoske olimpijske igre posle nakon toliko godina i želim vam da sve manifestacije koje ste započeli nastavite, da vas ima sve više, da se udružujete i da dajete primjer drugima da krenu vašim ovim stopama. Ispred turističke organizacije Srbije pozdravit ću Danijela Veljović.
Ja vas pozdravljam ispred Turističke organizacije Srbije i čast mi i zadovoljstvo da budem ovde na ovoj prvoj gulašijadi. Manifestacije su jako važan segment turističke ponude Srbije i ono što pokazuju statistički podaci jeste da upravo veliki broj turista dolazi u Srbiju zbog različitih manifestacija jer vole da uživaju u prirodi, u bogatstvu naših sela i pre svega u autentičnosti kraja. Tako da ja se iskreno nadam da ćemo zajedno da slavimo 50. gulašijadu jer manifestacije su te koje okupljaju i neguju duh zajedništva i pre svega, zahvaljujući njima, selo živi. Ja želim da ovo selo bude prepoznato pre svega na turističkoj mapi Srbije i da zajedno proslavljamo dugo, dugo različite manifestacije u selu. Hvala i živeli! I ispred turističke organizacije Topola obratit će se direktorka Slađana Glišić. Izvoli, Slađana. Dobar dan svima, pozdravljam organizatore, meštane, učesnike i naravno radujem se svakoj manifestaciji u naših 30 sela, što onim selima Podnorudnika ovde uz Jasenicu. Ja sam rođena Topolka, godinu i po dana se trudim da unapredim sa saradnicima i pre svega sa našim osnivačem opštinom Topola, da svi zajedno unapredimo turizam, a vidim, evo već sam čula od predstavnika mesne zajednice, od meštana, da ste vi ovde udruženi, da postoje sportski klubovi, lovački, mesna zajednica je aktivna, deca se rađaju, dobijaju poklone pri rođenju i to je ono što nas određuje kroz ceo život. Tamo gde živimo, to nas formira, nosimo tu sliku, te predele, Trnava, Šljiva, imali ste rakijadu, sad i gulašijadu. Želim da nastavite sa manifestacijama, da budete uspešni, da se družite i naravno da vas posećuje što više prijatelja, turista, jer ljudi zaista vole prirodu, selo, tradicionalnu hranu i naše čuveno gostoprimstvo, a turistička organizacija Oplenac je tu da vam pomogne i da vas promoviše. Hvala. Mladi Trnavci, folklorni koracima, pokazaše kulturnu baštinu sa željom da se očuva i prenosi. Thank you.
kao i u svakom selu organizovana društva i u Trnavi, škola, fudbalski klub, lovci i mesna zajednica inicijatori su ovakvih događaja. Pacijević Predrag, predsjednik fudbalskog kluba Vitlina. Da, tu Golušijadu smo organizovali zajedno sa udruženjem lovaca. Kao što je prva, malo smo bili skeptični kako će to da ispadne, ali evo, imamo i goste iz ministarstva, iz turističke agencije, tako da su nas pohvalili. Dece ima, veliko je ovo selo i treba da ima ovakvih dešavanja kao što je Golušijada ili olimpijada ili sportske aktivnosti bilo kojeg vida. Ovde su kuvari, amateri, profesionalci. Krčka jelo, a zabave je na pretek. Tu je i proizvođač jakih pića sa osvojenim priznanjima za kvalitet i sopstvenih zasada. Šire drugom prilikom o njegovom doprinosu razvoja poljoprivredne delatnosti, a sada da prošetamo do kuvarskih mesta. Zoran Vasiljević. Ovo je ekipa koja predstavlja ovu Vitlinu, mesnu zajednicu, koju smo evo prve godine smo organizovali ovu manifestaciju, da pokušamo malo da to zaživi. Lepo je da se družimo. Ima tu grupa koja je lovci, fudbaleri, svi smo članovi ovdje ove mesne zajednice i idemo svuda po takmičenjima, pa hteli bi da ugostimo da dođu ljudi kod nas, da malo i mi da budemo domaćini. Šta je ukazano? Pa ukazano je malo divljači, malo svinje, malo junetine i tako. Ono, standardno. Upoznajmo Srbiju. Gledajte ovde. Vredno, trajno u našoj Srbiji. Da, tajna. Pravi kuvari ne daju tajnu. Sigurno, vidim ekipa je spremna da pobedi. Jeste. Nemam nikakvo očekivanje, mi smo svi ovdje došli da se zabavimo i da se družimo. Ništa više od toga, pobeda nije bit. Koga pobedi, bit će nam drago. Kusovac i Gornje Jarušice. Mikan Mirčetić iz Jarušice. Ovo imamo malo, dobro imamo slanicu, imamo meso, normalno meso je glavni sastojak, znači to je to. Znači nema šta, pa ćemo da vidimo začina, vidjet ćemo, probat ćemo da vidimo šta ćemo da radimo, kako bude. Normalno mora uz, znači kotlić mora da bude i normalno nešto da se pojede i popije. Kipa se zove Sva sreća bez vištine. Tu su kolege iz Beograda i došli smo da malo podržimo ovu manifestaciju. Pa nema, trudit ćemo se da skuvamo najbolje što možemo. Samo znači kulinari koji voli da jedu i da skuvaju. Da, baš tako, i da se druži. To je to. Are to čoveče, zašto da prošimo snimak žabe? Pazi, dole, budi spreman. Koje je to ekipa? Junkovac. Junkovac? Junkovac, da. Složna. Složna i vesela. I vesela. E, ima posebno peker za veselu ekipu. Odpašite sad. Pa, dobro. To će da vidimo sad, na kraju. Jesmo, u Rajkos, u Žabaru. Znači, služa posebno... Pa idemo, svud redom. Pojavite li vi? Smederevska Palanka. Jel ima ovo kod vas u Palanci? Nema. Ha? Ima. Pa ne, a? Pitam, rekao, jel ima ovo kod vas u Palanci? Ima. Ja znam da dolazim 15 ovoga, nisam znao da ima i ovo. Složna braća, Sipić Rača i Kragujevac. Ja sam Zoran Branković, predstavnik ekipe koji je kuvam razne takmičenja, gulaša i pobeđivao sam na radnim mestima. Tako da se nadamo da i dobrom rezultatu danas. Hvala. Aron i Zoran, dolazim iz sela Šljivovac, Šljivovci. Kako ovdje, druženje, vidim, počelo, morali smo smanjiti.
šta ćemo, to nam je uvek, bilo gde dođemo mi tako se veselimo. I... ima mnogo, dosta. Svuda. Ovde, pa ovde kod nas je trenutno borac najpoznatiji. Upoznajmo Srbiju. Gledajte ovde. Vredno, trajno u našoj Srbiji. Željko Jovančević iz ekipe Šumadijska jaja iz Kragujevca. Dobar dan i dobrodošli kod nas. Svuda, koliko ja primećujem... Svuda, jedemo po celoj Srbiji, svuda se... više opuštamo nego što se takmičimo, ali usput, kao što se vidi, imamo i uspeha povremeno do duše. A svi voli da jedu, tako? Naravno. U principu zato što si član ekipe Šumadijske jaja. Član ekipe isto Šumadijske jaja, Uraković Milan. Pa vidi se po nam. Normalno. Hvala Bogu. Pa nema gde nismo bili, od Prijepolja do Bačke Topole, eto. U svakom gradu smo bili i donosili smo pehare. Ja kad sam ovo video, ja sam mislio da ovo organizator spremio da deli. Ovo je ekipa udruženje žena Rajkovac, Oplenački. Osnovani smo pre 4,5 godine. Malo selo, ali vredno. Sa dosta proizvoda, sa dosta vrednih domaćica, sa dosta poljoprivrednih gazdinstava. Ja sam Vladana Milić. Tako da se družimo, odazivamo se svakom pozivu. Imate i mlađe naslednike. Imamo i mlađe naslednike, imamo i devojko 24 godine pa, sa nama. Pa sećam se lika, ja se sećam likova. Dobar dan, ja sam Vlada Kuzmanović. Evo tu ja i moj drug Sale. Kuvamo danas gulaš, ovo je lepa manifestacija koja se ovde održava na Vitlini. Mnogo lep gest sa njihove strane što su uzdigli ovaj ovde deo sela i... samom ovom gulašijadom i svim ostalim manifestacijama koje su spremili ove godine i u vezi fudbalskog kluba. Svaka čast i velike pohvale za Prežu i za sve organizatore ovog skupa. Da. Je li ima ekipa? Sad je počela školska godina. Pa da. Da, igramo u školi. Pravi se ekipa. Pravimo igre u školi. Da. Vi idete svuda, gde god vas pozove. Pa eto, mi smo inače i lovci i sam lov i to druženje nas povezuje skoro sa celom Srbijom. Mi idemo gde god su te manifestacije i u lov idemo od Bojanovca do Šida, malo ima mesta gde nismo bili u gostima u lovu. Družimo se. Gledam uvek da budemo dobri domaćini, kuvamo gulaš, šta god da se sprema. Veliki smo ljubitelji hrane i kulinari pre svega. Eto, to je to. Najpomenije je to što Vlada zna da popravi auto ako stane. Inače, ja sam mehaničar, drug Sale je profesionalni kasapin. Spoj nas dvoje, nadamo se, bit će dobar rezultat. Evo, da vidimo Sale, ta Sale. Dobar dan. Tako je, tako ima vremena, dinstamo povrće još malo, posle toga idemo teletinu, pa onda divlju svinju, pa domaću svinju. I sve to začinimo dobro i na kraju nadamo se dobrom uspjehu. Upoznajmo Srbiju. Gledajte ovde. Vredno, trajno u našoj Srbiji. Tako, bilo je teško, ali morali smo od mnogo tanjira da izaberemo 4. Prvo iskusan čovek, ko zna koliko nagrade je dobio i u Republici Srpskoj, i u Srbiji, i u manastranstvu, da. Tako, tako. Da. I od Steve Karapanđe sam dobio razne, da. Eminentne ličnosti.
kuvanja. Kažite mi, ove godine, baš ova godina nije ponovo kad je u pitanju poljoprivredna proizvodnja, skupo meso, sve, ali imamo i dosta kilo. Pa ima dosta, kako je skupo meso i skupa junetina i svinjetina, ipak se dosta ekipa pojavilo ovdje. Za razliku od prošle godine gdje je bilo dupla manja cena. Jel pomoglo vam se na Topola nešto? Jeste pomoglo u organizaciju logistici, ali je bitno da je mesna zajednica Vitlina, fudbalski klub Trnava Vitlina 2023 i lovačko udruženje Trnava su organizatori, to je prva naša manifestacija i koja će, ako Bog da, da zaživi i da mi sami organizujemo bez problema, jer mi smo složni i nama je bitno da mladi ljudi ostaju u selu i mi na mladima gradimo budućnost. Tako da ne sumnjam u tome da će biti manifestacija ovaj iduće godine i drugih, pored drugih manifestacija koje je mesna zajednica i fudbalski klub Vitlina i lovačko udruženje organizuju na ovoj teritoriji. Da, evo od domaćina koji je prvo učinio veliki napor da se ovo organizuje, drugo, za svoje selo ste radili, jel tako? Da, radili smo za svoje selo, nije samo ja, znači svi mi smo učestvovali tu u organizaciji, znači svi smo dali od sebe što smo mogli, to je to, znači trudimo se da bude dobro. I... Upoznajmo Srbiju, gledajte ovdje. Vredno, trajno u našoj Srbiji. Poštovani učesnici Gulašijade u mesnoj zajednici Vitlina 2024. godine, došlo je vrijeme da se proglase pobednici u ime tručanog žirije koji su očinjavali Mo Vasiljević, Milovan Jevljić i vitez kulinarstva Vojvodine i Srbije, gospodin Zoran Živanović, koji će saopštiti koji su učesnici Gulašijade dobili nagradu. Dobar dan. Ovako, prvo da vam kažem da ste svi pobednici. Nije niko izgubio, svi smo pobedili jer se lepo družimo, poslužilo nas i vreme, organizator je dao sve od sebe da bude na nivou, da to bude lepo druženje, ali od svega morali smo da izaberemo 4 ekipe. Prvo, drugo, treće i utešnu nagradu. Znači, ajmo, počinjemo prvo sa utešnom nagradom. Redni broj 14. To je PVC Milić Veština. Treće mesto pod rednim brojem 16. Ko je 16? Redni broj 16. FK Vitlina! FK Vitlina! Čekaj. Idemo. Nije prvi nego drugi. Pod ko ima broj 6. Broj 6. Ekipa, sva sreća, bez Veštine. Ti ljubo! Znači jednoglasno smo se odlučili da ko ima
broj 3. Evo nas! Najuređeniji stan i najveselija ekipa. Ko je najuređeniji stan? Pa ja sad, vi pogledajte sami oko sebe i vidite koji stan može da bude najuređeniji. Gde ima dosta pekara, gde ima dosta diploma. Ipak je to ekipa Šumadijska jaja. Muzika je bila i gleda kod njih najdu. Muziku bi zamolio da Srbo otpeva jednu pesmu po njegovom izboru da opravda ovo mesto što je osvojio. Evo. Hvala za ti. I za tebe je na zakonicu. Sa ovim mladim čovjekom. Je može sad da se zove samo sve ekipe dođu u jednu sliku svi. Evo, jednu sliku svi. Evo, zajedno, ajde. Na ovom pekaru. Prvo Vasi. Prvo Vasiliju. Prvo Vasiliju. Pa Vladi što nas je prijavio kao ekipu, meni i Vasi. I Saletu, dugogodišnjem doktoru za meso. I to je to. Eto, trud i raz isplatio, mi godinama učestvujemo na tome. Sale je veliki kulinar i veliki majstor svog zanata, on kuva gulaš gde god smo se pojavili, ja sam tu prvi dodavač na topku i to je to. Mi radimo broj jedan, hvala Bogu, eto. Samo okreni da se vidi vas. Vasilija, bre. Ej, Vasilija, da igramo futbol. Na kraju, bez mnogo novinarskog uplitanja, predstavi smo jedan dan boravka televizije Jasenica u Gornjoj Trnovi. Ne menjajte kanal, upoznajte Srbiju. Upoznajmo Srbiju, gledajte ovde, vredno, trajno u našoj Srbiji. Obogatite znanje, naučite novo o kulturnoj baštini, običajima, tradiciji, mestima, ljudima, zanimanjima. Bogata je istorija Srbije, vekovna borba za slobodu. Ne dajte da propadne mogućnost da bez putovanja ovde upoznate Srbiju.